Dobar dan, ovo je popodnevni program N1, ja sam Tanja Veselinović. U danu uživo gledat ćete. Tema dana, lokalni beogradski izbori 2. juna. Opozicija pred dilemom o učešću na njima. Sastanak koalicije Srbija protiv nasilja večeras u 19:00. Ta odluka mora biti zajednička. Mi nemamo drugog izbora, imamo da nastavimo da se borimo. Izborne dileme i najvažnije događaje dana komentarisat će sociolog i politički konsultant Ivan Živkov. Predstava Mihail Kolhas u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Da li u društvu u kojem su moćni, bogati i bahati ozakonili nepravdu, postoji šansa za totalni obrt? Glumica Milena Vasić bit će naša gošća. Ali pre svega o ekskluzivnom saznanju nedeljnika Radar. Brat osumnjičenog za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić umro je nasilnom, a ne prirodnom smrću 7. aprila u ranim jutarnjim satima u policijskoj stanici u Boru. To je ustanovljeno veštačenjem Instituta za sudsku medicinu u Beogradu. U sudsko-medicinskom nalazu konstatovane su brojne povrede DD po telu, zbog čega su veštaci zaključili da se radi o nasilnoj smrti. Nalaz veštaka je prosleđen nadležnom višem javnom tužilaštvu u Zaječaru na dalje postupanje. Osumnjičenom DD iz Bora u subotu 6. aprila određeno je zadržavanje do 48 sati u policijskoj stanici u Boru zbog postojanja osnova sumnje da je, nakon izvršenog krivičnog dela, pomogao 10 godina starijem bratu koji je osumnjičen za teško ubistvo dvogodišnje Danke Ilić. Iste noći, 3 sata posle ponoći, policija je saopštila da je DD preminuo prirodnom smrću. U saopštenju MUP-a od 7. aprila navodi se da je osumnjičenom u ranim jutarnjim satima pozlilo i da je, uprkos pravovremenom reagovanju policijskih službenika i lekara Doma zdravlja u Boru, koji su pokušali reanimaciju, DD u 3:10 preminuo. Veštačenje Instituta za sudsku medicinu u Beogradu je međutim pokazalo da DD nije umro prirodnom smrću, već od posledica batinanja, čiji su tragovi bili jasno vidljivi i detaljno opisani u nalazu veštaka. A posle više od 2 nedelje razgovora vlasti i opozicije, predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić donela je odluku da lokalni izbori, uključujući i beogradske, budu održani istog dana, 2. juna, iako je to prethodno ocenila kao opasan, nedemokratski presedan. Prema njenim rečima, on iziskuje promenu zakona o lokalnim izborima u članu 35, te da je važno to učiniti čim pre. I dok se nižu izjave političara o pojedinačnim stavovima stranaka o tome da li na predstojećim izborima treba učestvovati ili ih treba bojkotovati, Koalicija Srbija protiv nasilja zajedničku odluku trebalo bi da donese večeras u 19:00, a Koalicija NADA u toku sutrašnjeg dana. A ovaj i druge događaje dana komentarisat će sociolog i politički konsultant Ivan Živkov. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav gledaocima. Evo odmah na početku, vest koju smo dodali vestima dana, smrt brata osumnjičenog za ubistvo Danke Ilić. Ustanovljeno je da to nije bila prirodna smrt, iako je tako konstatovano u izveštajima, već nasilna smrt, posledica batinanja, policijske brutalnosti. Kako to komentarišete? I to, evo sad, je ovo drugi slučaj koji izlazi u javnost, je li tako, nakon onoga što se desilo Andreju Obradoviću koji štrajkuje glađu upravo zbog torture koji je pretrpeo od policije? Gorka ironija bi glasila da sistem nije zakazao, jer mi smo više decenija unazad društvo policijske brutalnosti. Mislim da nikog ne čudi kada čuje da je nekog policija tukla. To je deo naše istorije, naše prakse, očigledno svakodnevnice. Pitanje je samo za koliko mi slučajeva saznamo, a verovatno saznamo samo za ove koji se ovako tragično završe i koji su u fokusu pažnje zbog krivičnog dela koje se istražuje i na koje je javnost skoncentrisana. Ja ću vas podsjetiti da smo nedavno saznali da je jedan čovjek umro posle stravičnog mučenja i zlostavljanja u Padinskoj skeli u februaru mesecu, što je također, znači, smrt pod nadležnošću institucija. Uvek se dovodi u pitanje i kakvi se iskazi dobijaju takvim metodama, je li tako? I priznanja koja budu kasnije uvažavana na sudu.
Pa imamo puno sudskih postupaka. Mnoge pratimo kao velike afere, velike procese. Znate, imali smo razne mafije, suđenje pred specijalnim sudom, koje su kasnije padale, optužnice stizale se do oslobađajućih presuda, zato što u istražnom postupku dokaze nisu pribavljeni na adekvatan način, što znači da pre svega tužilaštvo i policija nisu radili svoj posao kako treba. Evo i ovde možemo postaviti pitanje da li bi čovjek koji je umro očigledno pod policijskom torturom nešto više otkrio i pomogao u istrazi da je ostao živ. Da. I da se drugačije sa njim, jel tako, postupalo i da se drugačije sa njim postupalo. Da se vratimo na temu kojom se bavimo prethodnih dana, ne samo prethodnih dana. Izbori 2. juna, objavljeno je, bit će zajedno i beogradski i lokalni izbori. Opozicija još vaga konačnu odluku i sad poruka koju smo čuli prethodnih dana je nekako više naginjala bojkotu, tako nam se bar činilo iz izjava predstavnika Koalicije Srbije protiv nasilja i Novog DSS-a, Koalicije NADA. Međutim, opet pak danas stiže poruka o tome da bi bilo dobro izaći na izbore i da bi ta odluka trebala da bude zajednička. Kako vi razmišljate o toj dilemi i konačnoj odluci opozicije? Za početak bih prvo komentarisao to što će se dogoditi 2. juna. Ja lično mislim da će to biti još jedna izborna manipulacija kolosalnih razmera, tako da nemoguće je u tako kratkom periodu, to je za 45 dana, da se bilo šta promeni. Kao što čujemo najavu, promenit će se jedan član zakona o lokalnoj samoupravi da bi se tehnički omogućio taj termin, ali se suštinski u izbornim uslovima ništa neće promeniti. Tako da će to biti još jedna izborna manipulacija. Opozicija jeste najavljivala glasnije bojkot nego učešće, ali ja mislim to bio deo taktike vršenja pritiska da se nešto dobije u tim pregovorima. Dobio se neki minimum da će biti istovremeno izbori i u Beogradu i u ostatku lokalnih samouprava i mislim da su svi svesni da bojkot ne bi mogao da bude sproveden na način koji bi doveo do nekog ozbiljnijeg pritiska i rezultata. Videli smo 2020. godine kako je to izgledalo. Upravo ove opštine i gradovi kojima sad ističe mandat su birani na tim izborima bez učešća opozicije i to nije uopšte smetalo vladajućoj partiji da konstituiše te vlasti, da evo imamo gradonačelnike koji 4 godine su krajnje nelegitimni. Vi kažete u stvari da izlazak na izbore je neminovnost, je li tako? I da tu nije bilo mnogo dileme, bez obzira na to kakvi će ti izbori biti. Pa mislim da opozicija, kad kažemo opozicija, mislimo na institucionalizovanu opoziciju, a to su partije, ne vide interes u tome da sebe isključe iz tog procesa. Kada bi podrška u javnosti bila drugačija, kada bi bilo očigledne spremnosti građana da učestvuju u masovnim demonstracijama, da učestvuju u masovnim štrajkovima, da pokazuju građansku neposlušnost na razne druge načine, na primjer neplaćanjem poreza, računa i tako dalje, tada bi opozicija možda bila ohrabrena da toj jednoj opštoj neposlušnosti pridoda i ne učešće u institucijama i na izborima. A zašto to građani ne prepoznaju kao razlog da evo upravo uđu u tu borbu za bolje izborne uslove? Šta mislite? Mislim da je to zbog toga što Srbija ima puno nepismenih ljudi, ima još više funkcionalno nepismenih, a ima najviše politički nepismenih. To znači da ima puno ljudi koji ne povezuju ono što vide u svakodnevnom životu sa političkim akterima, procesima i izborima. Dakle, svaki građanin ove države vidi kakve su cene kad ode u samoposlugu, vidi da je zagađena reka ili vazduh, vidi nepravdu u preduzeću, vidi da sud ne osuđuje kriminalce, ali to ne povezuje sa političkim procesima, sa kandidatima na izborima i sa odgovornošću vlasti. Tako da u tom ambijentu je teško očekivati da će se mobilisati neka velika masa ljudi u borbi za ono što kolokvijalno zovemo, a i suštinski ljudskim pravima, a to su izborna prava. To je nešto daleko i abstraktno za većinu građana Srbije. Evo da vidimo šta su danas rekli predstavnici opozicije. Đorđe Stanković, Narodni pokret za Srbiju, Aleksandar Jovanović Ćuta, Ekološki ustanak, o izlasku, ne izlasku, o odluci o tome šta će uraditi 2. juna. Ako pitate za stav Ekološkog ustanka, posle ove odluke Ana Brnabić mora se ide na izbor i zato poziv svima
pošto je potrošeno dosta vremena, se spremamo za jednu kampanju, pozivi svim ostalim organizacijama, poziv Kreni promeni, poziv ekološkim organizacijama, poziv svim pojedincima da se spremamo da za izbore i da 2. juna nastavimo da se borimo, mi drugog izbora nemamo. Ta odluka još nije doneta, večeras će biti, ponavljam, ta odluka mora biti zajednička, mi nemamo drugog izbora nego da nastavimo da se borimo. Bilo bi dobro da mi imamo više vremena za sve te stvari, ali ne znam da li se u ovoj zemlji bilo šta desilo tako, da kažem, temeljno, pa da ćemo sada u septembru ili oktobru imati idealnije uslove nego što imamo sada. U ovoj situaciji, s obzirom na te neke naše zahtjeve, tu su opet naglašavam minimalni zahtjevi koje smo imali kao koalicija, ali kao opozicija, ipak možemo da stvari rešimo i naravno, ako vlast bude pokušala da izigra ovu celu situaciju, ako budu pokušali da nam ne ispune te zahteve ili da izmanipulišu ovom situacijom, naravno ćemo da imamo odgovor na to. Vraćamo se razgovoru u studiju, sa mnom Ivan Živkov. Šta mislite, hoće li ova odluka Ane Brnabić da kaže evo idemo na lokalne i na beogradske izbore 2. juna, staviti na test jedinstvo opozicije? Pa, opozicija jeste na testu jedinstva od decembra meseca. Ono što vlast konstantno radi, to je da skraćuje vreme za odluke. Mm-hmm. Videli smo da je i ovde čitav proces izgledao tako što je Ana Brnović 3-4 puta u ove posljednje 2 nedelje govorila kako opozicija iznosi nerealne zahteve, kako su to neustavni zahtevi, kako ih i nemoguće prihvatiti, i onda će eto vlast velikodušno ipak da učini tu uslugu pa će da ih prihvati. A to jeste spremnost na kompromis? To je kratko da vas prekinem. Pa nije to spremnost na kompromis, to je jedna igra za javnost. Dakle, Aleksandar Vučić je odlučio kako će biti i na koji način će opoziciju da dovede u ovu situaciju da ima samo 45 dana i da mora da se odluči kao u tamnom vilajetu. Ako uzme, kaja će se, ako ne uzme, kaja će se. U nadi da će se opozicija podeliti. I to je ono praktično što, do sada nije... Da, dobro. To je ono što stalno Vučić radi. On stalno daje nove teme u nadi da će opozicija da se podeli i da će da se podeli ne samo međusobno partije, nego i sa onim delom javnosti koja je podržava. Možemo da čujemo sada i Predraga Marsenića iz Novog DSS-a. On je komentarisao ovu odluku da budu zajednički izbori 2. juna. Oni jesu malo popustili. Dakle, oni jesu načelno prihvatili prve 2 tačke i prihvatili su 3. tačku sa velikim zakašnjenjem, naravno. Što znači da opozicija jeste postigla nešto. I to je postigla svojom upornošću i svojim jedinstvom. Mislim da je ovo bacanje udice da bi se razbilo to jedinstvo opozicije, nažalost, u ovom trenutku, ali ja mislim da ukoliko se realno sagledaju stvari, da je sada prilika da se izborimo za ono što nam pripada, a to su fer i pošteni uslovi, fer i pošteni izbori. I ukoliko se za to sada ne izborimo, mislim da za 4 godine bit će normalno da vi imate 100.000 ljudi po cijeloj Srbiji koji se sele iz grada u grad i glasaju i odlučuju o lokalnim izborima u svakom gradu. I dalje imamo svedočenja, ozbiljna svedočenja da se dovlače ljudi u Beogradu, u Niši i u Novi Sad. Pre svega da za ta 3 grada znamo. I to je ono što je zabrinjavajuće. Dakle, oni, vi ste ih uhvatili u krađi, oni nisu hteli da kažu da prihvate da su ukrali, jeli? A onda su sad za ove izbore spremni da ukradu još više. I vi sad na to treba da pristanete. A navodno prihvatili su tačku koja će to da spreči. Ok, sprovedite tu tačku, pa kad sprovedemo svi zajedno tu tačku, da se sredi birački spisak, da nema migracije glasača, onda idemo na izbore. Čuli smo Predraga Marsenića, imali vremena do 2. juna da se nešto sredi? Bilo šta? Ja mislim da objektivno nema vremena. Čak i kada bi postojala volja, mislim da i ne postoji volja. S druge strane, ono što niko ne pominje, to je da niko ne govori o izborima u svim lokalnim samoupravama. Da se govori samo o onima u kojima nisu održani izbori decembra prošle godine, što znači da ostaje i dalje mogućnost da se iz tih opština i gradova migriraju birači ka Beogradu, gde će biti skoncentrisana pažnja vladajuće partije da ostvari većinu. Hoće biti ikakva kontrola biračkog spiska iz ovoga što sada će zapravo biti moguće uraditi sa tim radnim telom i tako dalje?
Pa kako može? Radno telo se neće ni konstituisati, ni održati. Operativno je to nemoguće sprovesti za tako kratak period. I opozicija se nada da time što će u istom danu biti izbori u Beogradu i nekim opštinama, neće biti moguća tolika količina birača koji će se seliti. Međutim, pošto postoji ovaj dobar deo opština u kojima su završeni izbori prošle godine i postoje ti birači iz Republike Srpske, oni će svi doći u Beograd i sasvim će zakonito glasati i to će, zato kažem, biti još jedna kolosalna prevara. E sad, pomenuli ste Republiku Srpsku, aktuelna je priča o rezoluciji o genocidu u Srebrenici, održan je veliki skup u Banja Luci, Srpska te zove, ako se ne varam. Bile su različite poruke na tom skupu upućene. Kako vi komentarišete te poruke? Pa, ja mislim da su i one u kontekstu ovih izbora o kojima smo razgovarali. Jer ako vidite, mi imamo izbore u Beogradu i lokalne, a teme kojima se bavi javnost su genocid, Srebrenica, učešće Kosova u Savetu Evrope i slične. Dakle, to nisu teme koje bi trebalo da budu u centru pažnje kada su lokalni izbori. Konkretno, Međunarodni sud pravde u Hagu je presudio da Srbija nije počinila genocid u Bosni i Hercegovini i nije saučesnik u genocidu i Srbija bi trebalo da insistira na toj činjenici, da to afirmiše i da podrži svaku rezoluciju koja osuđuje bilo kakav zločin i bilo kakvu, bilo gde da se počinio genocid. Jer ona ima crno na belo od Međunarodnog suda pravde da nije počinila genocid. Umesto toga, pod ovom vlašću se pokušava glumiti neka žrtva i pokušava se nametnuti neka kolektivna krivica i stvoriti taj utisak da je opet neko protiv nas, da nas mrzi Zapad, da smo mi žrtve. Da se ovo radi u jednom trenutku kako bi se oslabila Srbija, je li tako, kako se vrlo često poručuje, jer se to nekako poklopilo i sa članstvom Kosova u Savetu Evrope. A sad? I to je sad druga tema. Članstvo Kosova u Savetu Evrope je druga tema koja se nameće i u kontekstu ovog što sam rekao o građanima Srbije i o tim političkim pismenostima, da sad pitate na ulici 10 prolaznika da li znaju uopšte šta je Savet Evrope, čime se bavi, koje su mu nadležnosti, ja verujem da ne bi znali da kažu. Ali da, zato kao što su i ne bi znali da kažu da li smo mi pristali zapravo da Kosovo bude članica međunarodne. Ali su zato protiv članstva Kosova. To je jedna propaganda i to je namenjeno unutrašnjim prilikama u Srbiji. Nikakve štete od članstva Kosova u Savetu Evrope neće biti, pošto je Kosovo već član raznih međunarodnih organizacija koje su daleko uticajnije i funkcionalnije od Saveta Evrope. Ali ćemo mi poslati još jednu poruku kako branimo srpstvo na svakom koraku i da zbog toga Beograd mora da ostane srpski grad, kako kaže Aleksandar Šapić, da iselimo grobnicu druga Tita i da izdajnici slučajno ne pobede na lokalnim izborima. Da izbrišemo tako istoriju. Jer će patriote bolje da grade kanalizaciju u Borči i da sređuju ove kocke na Trgu Republike. Pomenuli smo veliki skup u Banja Luci i tu se dogodilo nešto što je bilo veoma neprijatno za novinarku BH TV-a. Nju je Milorad Dodik nazvao pogrdnim imenom, uvredljivim imenom i nije prvi put da novinari budu mete, pretnji, uvreda. I sad da poslušamo, bilo je reči o bezbednosti novinara danas, da vidimo šta je rečeno na tom skupu. Rešenje ne vidim, zato što svaki taj napad, ja sam istrajna u tome da ga prijavim, pa neka neko drugi odluči da li je ili nije napad, ugrožavanje bezbednosti i ostalo. Međutim, to policija sjajno odradi, dođe do tužilaštva, tužilaštvo isprati svoju priču, ali kad dođe do suda, to su obično presude gde ja nisam u pravu. I da negde u suštini ja to dobro ne vidim i ne participiram, ne razumem jednostavno o čemu se radi, a šta dalje treba raditi, ne znam. Ne znam, zaštita javnosti je negde najbolja zaštita, ali javnost ne može uvek biti naklonjena i sve oči uperene samo u novinare kako im se nešto ne bi desilo.
nosioci javnih funkcija neretko zloupotrebljavaju svoj položaj, da vređaju novinare, ne sviđaju im se pitanja, ne žele da odgovaraju na njih. Mogu li novinari da se pouzdaju u to da će ih neko zaštititi? Mislim da novinari mogu najviše sami sebe da zaštite time što će profesionalno i odgovorno raditi svoj posao, izveštavati činjenično, blagovremeno, istinito, to im je najbolja zaštita. Nažalost, nasilje prema novinarima se vrši sa najvišeg mesta u ovoj državi. Skoro na svakoj konferenciji za novinare predsednik Republike taj koji nekog napadne, a to su uglavnom novinari nezavisnih medija, iz vaše kuće, on daje loš primer, taj primer slede njegovi počinjeni ministri i gradonačelnici, evo vidimo da se to širi po regionu. Scene su sve češće nemile, ali i to je deo tog korpusa prava za koje se moramo kao građani boriti. To nam neće niko drugi doneti. Definitivno neće. Hvala vam na ovoj analizi. Hvala vam. Vi ostanite uz Dan uživo. Uskoro smo ponovo sa vama. Dobar dan još jednom, gledate Dan uživo, naše teme i gosti do 18 časova biće. Izrael izveo prvi napad kao odgovor na iranske napade dronovima proteklog vikenda. Gađan grad Isfahan. O akciji koja bi mogla da gurne region u dublje sukobe, vojni analitičar Marinko Ogorec. Predstava Mihajl Kolhas u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Da li u društvu u kojem su moćni, bogati i bahati o zakon ili nepravdu, postoji šansa za totalni obrt. Glumica Milena Vasić bit će naša gošća. Pre toga naša tema dana. Večeras u 19 časova biće održan sastanak opozicije na kojem bi trebalo da bude doneta zajednička odluka o učešću na predstojećim beogradskim i drugim lokalnim izborima 2. juna. Sastanak će pratiti naša Žaklina Tatalović. Žaklina, stavovi opozicionih stranaka su podeljeni. Ipak, da li se već nazire zajednički stav o učešću na izborima na kom se insistira? Vidjet ćemo da li će ti stavovi biti baš podeljeni, s obzirom na to da je informacija koju imamo od juče bila da je većina stranaka prvenstveno koalicije Srbije protiv nasilja za izlazak na izbore. Međutim, u toku dana imali su većina tih stranaka imala i svoje predsjedništva na kojima zapravo i treba da se donese odluka. U 19 časova će biti zajednički sastanak i nakon toga bi trebalo da bude saopštena, kako se pretpostavlja i kako je najavljeno, zajednička odluka da li će se ići na izbore ili ne za 2. jun, kada su raspisani beogradski izbori i kada bi trebalo da budu raspisani izbori za ostalih 80 što opština, što gradova u Srbiji. Ono što se dešavalo od 1. aprila kada su počeli pregovori jeste da je predsjednica parlamenta Ana Brnabić prihvatila prva dva zahteva opozicije koje su se odnosile na formiranje komisije za praćenje izbornih radnji i uvid u kontrolu biračkog spiska i otvaranje javnog servisa kako bi svi bili podjednako zastupljeni. Međutim, eto, u poslednja dva dana predsjednica parlamenta uz konsultacije sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem odlučila je da ipak napravi taj, kako ga je ranije nazivala, nedemokratski presedan i da se u parlamentu skrati mandat u pojedinim lokalnim samoupravama i da u njima budu održani izbori, dakle u isto vreme kada su raspisani i beogradski. Ono što je poruka civilnog društva jeste da izbori u jednom danu, što je bio i jedan od zahteva opozicije, koja, kako tvrdi, nije licitirala sa datumom, već prvo da se ispune svi uslovi, pa onda da budu raspisani izbori u jednom danu, mogu da budu dobar znak i da se donekle amortizuje sve ono što se pretpostavlja da je vlast radila 17. decembra, a prvenstveno se odnosi na uticaj na birački spisak, preseljenje građana iz jednog mesta u drugo mesto radi glasanje i promenu njihovog prebivališta.
država svojim nečinjenjem odbacuje građane od izbornog procesa. Građani kažu, pa zašto bismo mi učestvovali u ovome? Ne želim ja da učestvujem u toj prevari. Znam da birački spisak ne valja ništa. Evo, svaki drugi građanin kaže da birački spisak nije u redu. Svaki drugi građanin kaže da su prethodni izbori bili praktično pokradeni. CRTA insistira na povećanju transparentnosti biračkog spiska, pre svega tako što bi se sada zbog javnog interesa objavilo ime, srednje ime, prezime svakog birača i adresa na kojoj ima prebivalište. Na taj način ćemo praktično onda po prvi put moći da bez pomoći ljudi iz sistema utvrđujemo na koji način se manipuliše biračkim spiskom. Žaklina, kada se očekuje sednica Skupštine o izmenama zakona o lokalnoj samoupravi? Sednica Skupštine bila je očekivana za sutra, dakle za subotu, kako je najavljivala predsjednica parlamenta Ana Brnabić. Međutim, tokom današnjeg dana nije stigao taj saziv, a nisu stigle u parlament ni izmene i dopune zakona o lokalnoj samoupravi, što se može da ukazuje da se čeka, dakle, odluka opozicije okupljene u koaliciji Srbije protiv nasilja, da se čeka da se konačno i izjasni i koalicija NADA, mada su oni već izričito rekli da ne treba izlaziti na izbore koji su objedinjeni, koji bi bili objedinjeni 2. juna, i onda da i opozicioni poslanici potpišu taj saziv za skupštinsku sednicu, kako bi na neki način bilo, kako kaže predsjednica parlamenta, pokazano jedinstvo za izmene tog zakona i kako bi i rasprava tekla kraće, ali ipak pojedini poslanici opozicije rekli su nam danas da će oni svakako učestvovati u raspravi. Međutim, za nedelju je planirano i raspisivanje izbora i glasanje, pa po svemu sudeći može ta sednica i da počne u nedelju ili sutra u kasnim večernjim časovima. Dakle, sve zavisi od odluke opozicije i sve zavisi od toga ko će od opozicije zapravo i staviti potpis na taj saziv skupštinske sednice. Čuli smo Žaklinu Tatalović. Razgovor o predstojećim izborima nastavljamo sa našim gostima, članom Republičke izborne komisije u prethodnom izbornom ciklusu, advokatom Jovanom Rajićem i Majom Stojanović, izvršnom direktorkom građanskih inicijativa, koje su pokrenule kampanju za fer izbore. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kako komentarišete, Jovane, ovu odluku vlasti da ipak nakon odbijanja raspišete zajedničke izbore 2. juna, da objedini ove lokalne i beogradske? Pa ja mislim da su oni pre svega pritisnuti s polja morali da naprave neki kompromis, imajući u vidu da su u prethodnom periodu isplivale, rekao bih, na videlo i da su postale belodane sve nepravilnosti koje su pratile prethodne izbore, sve ono što su činili i što predstavlja neregularnosti izbora od 17. decembra. Prosto mislim da su želili da se i da su zapravo morali da naprave neke kompromise, i taj kompromis je napravljen tako što su objedinili izbore na ovim preostalim opštinama sa beogradskim izborima. Ono što se nije desilo, a što jeste bio zahtev opozicije, jeste odlaganje za jesen, do kada bi zaista moglo da se uradi nešto sa svim ovim ostalim problemima koje prate i birački spisak i pročišćavanje, da kažem, provetravanje biračkog spiska, ažuriranje i kontrola ovih migracija birača i sve ono ostalo što predstavlja preporuke i ODIR-a i CRTE i sve drugo, ali pretpostavljam da ukoliko bude doneta odluka od strane opozicije da izađu na ove izbore, da imaju neko rešenje i neku ideju na koji način će ovo moći da stave, neću da kažem potpuno pod kontrolu i da iskontrolišu, jer je to nemoguće kad imate posla sa ovakvim ljudima sa druge strane i ovakvom vlašću koja je razgranala mehanizme manipulacija i kontrole izbornih rezultata i brojanja glasova i svega ostalog, ali dakle da se stavi u neku meru u kojoj bi ti izbori donekle barem ličili na izbore. Majo, je li ovo vruć krompir za opoziciju, ko što
mnogi koji analiziraju političku scenu kažu ovo može biti opasna stvar. Ja verujem da jeste, da jeste vruć krompir i verujem da jedan od razloga zašto je ovo urađeno jeste da što bliže 2. junu se raspišu još neki izbori da bi manje vremena bilo i za kampanju. Mi znamo da je ova vlast non stop u kampanji, tu ne primećujemo. Izborne, a opozicija šta je radila? A opozicija, jel te, ima to malo vremena da se spremi, uvek ima malo vremena da se spremi vlast tera do zadnjeg trenutka obaveštavanja u narednim izborima. A je bilo kampanje do sada? Ili su pregovori bili kampanje? Pa ja mislim da, su pregovori jesu bili kampanje i mislim da jeste stvarno deo opozicijne kampanje i moraju da budu fair izbori. Znači, mi ne može opozicija da ćuti o tome da je potpuno su nelegitimni uslovi, ili fair izbori jesu način vladanja ove stranke i time što oni i zalažu se za fair izbore i na neki način obećavaju da će biti promenjeno ukoliko oni dođu na vlast, jeste, to jeste deo kampanje. Sad jeste pitanje da mi ove imamo lokalne izbore sada 2. juna i da to nisu pitanja i nisu teme koje se rešavaju na lokalu, da će opozicija mnogo brzo morati da uđe u druge cipele ukoliko se ne odluče na bojkot i da stvarno pokrivaju teme koje se tiču lokalnog nivoa, što beogradskog, to jest gradskog nivoa u Nišu i Beogradu, a što lokalnih samih opštinskih nivoa. I mislim da je to prilično važna stvar i da jeste baš, kao što ste pitali, vruć krompir, zato što je veoma teško u ovoj situaciji sada i ući uopšte u izbornu kampanju, prikupiti potpise, odraditi kampanju samu i 2. juna izaći na neke izbore i realno osvojiti onoliko glasova koliko biste možda mogli. Vi ste sa kampanjom Ferka, koja treba da doprinese uspostavljanju fer izbornih uslova, išli po Srbiji. Kad u tim razgovorima sa građanima, kakav ste zaključak stekli? Koliko su ljudi svesni tih izbornih nepravilnosti? Da li znaju šta se dešava? Jesu svesni, jesu prilično svesni. Nije da je svima jasno i ne znam ni da li je moguće biti jasno na koji način, kao što smo pomenuli, su sve manipulacije rade vezano za izbore, ali jesu svesni. A sad, kad pričamo svesti, pričamo onim glasačima koji su verovatno glasači već opozicije. Mi, ono što je neophodno i potrebno jeste da mnogo šire građani budu svesni, tu pričamo mnogo o nekim drugim stvarima. Pričamo o tome kao što smo se i mi fokusirali na to da li je predsjednik Srbije u konfliktu interesa i zašto je na biračkom listiću, jer on jednostavno nije neko ko će da vodi lokalni nivo, bilo u Beogradu, bilo u Nišu, recimo. A sa druge strane, jeste pitanje medijskih sloboda, jeste pitanje dokoliko građana mogu slobodni mediji da dođu. Mi imamo veliki problem nedodeljivanja pete frekvencije koja je od septembra se još vuče i stala je potpuno i to su sad neke stvari koje bi možda mogle da promene ukoliko ta peta frekvencija bude dodeljena nekima koji nisu u tom korpusu propagandnih medija i ukoliko jednostavno te neke male stvari kao što je skidanje predsjednika sa listića, peta frekvencija bi mogle da utiču na širi krug ljudi. Ja bih rekla, ovaj uski zna, mnogo nam treba širi da bismo neku promenu dobili. Jovane, šta može sada do 2. juna da se uradi na provetravanju biračkog spiska i kontroli njegove? Jel može? Pa to je moja najveća bojazan. Ja nemam odgovor na to pitanje, ali opet kažem, nadam se da oni koji odlučuju da li će se izlaziti na izbor ili neće, mislim na opoziciju, ovu pravu opoziciju, da oni to mogu da procene i da ocene da li ima smisla. Ja negde mislim da je vlast sračunala i ovo gubljenje vremena u prethodnom periodu i ovo tezanje u Skupštini i ovo što Brnabić izjavljuje da neće ništa da prihvate, pa onda na kraju prihvate. To je, dakle, za sve to je čekan poslednji dan, bukvalno, da se takve odluke donesu i da se to uradi upravo zbog toga da bi se kupilo vreme i da bi ostalo što manje vremena da se nešto zaista efektivno uradi. Sada, suština ove priče jeste ne toliko na rokovima, da li će izbori biti jednog dana ili će biti kasnijeg dana, nego na implementaciji ovih ostalih promena i ovo što je vlast načelno pristala da uradi. Dakle, suština priče je kako to implementirati i kako to, da budem potpuno jasan, kako to iskontrolisati. Jer ja verujem da oni zaista nemaju nikakvu nameru da poboljšaju izborne uslove, nikakvu iskrenu nameru, niti želju da to urade, zato što oni u ovakvim uslovima sjajno plivaju, njima svi rezultati idu na ruku, delimično i zbog toga što oni pre raspisivanja izbora znaju koliko će glasova dobiti u svakoj mesnoj zajednici i koliko gde treba da
prebace glasača, koliko gde treba da ubiju, da kažem, ovo opoziciono biračko telo, da bude demoralisano, da ne izlasi na izbore. To je jedan savršeni predizborni, izborni i postizborni inženjering u kome oni na kraju svakog procesa izbornog izađu tako da nisu izgubili ni jednu opštinu i ni jednu mesnu zajednicu. Ali evo, čuli smo Rašo Nedeljkova iz Crte, kaže, nepoverenje u birački spisak je građana veliko, svaki drugi građanin misli da tu nešto nije u redu. Koga će to odvratiti od izlaska? Će to izazvati manju izlaznost? Šta mislite? Pa ja se plašim toga, da, ali želim da verujem. Ja bih voleo zaista da ljudi reaguju na to, da proradi kod njih, neću joj kažem inat, inat je, mi imamo neke zablude da mi od našeg inata dobro prolazimo, a obično nas naš inat košta više nego što korist imamo od toga, ali da ljudi prosto postanu svesni toga da njihov glas ne samo da vredi, ne da je bitan, nego da oni moraju da ulože ekstra napor da i onoga pored njih i komšiju i rođaka i prijatelja izvedu na izbore da bi se poništili i iznivelisali i te izborne manipulacije i ti glasovi koji ne postoje, tih 150-200 ljudi koji su prijavljeni na nekom broju nula i takvih 60 ulica u gradu Beogradu ili u Srbiji. Dakle, prosto neophodno je ovakvu autoritarnu vlast i svaku autoritarnu vlast u svetu da biste pobedili, neophodno je da dobijete 10 ili 15% glasova više od onoga što vam je realno potrebno u nekom demokratskom društvu da biste je svrgnuli. Tako da, ako mi sami ne budemo svesni toga, neće nam mnogo pomoći ni OEPS, ni ODIR, ni strani pritisci, niti bilo kakvi pritisci iznutra, dok sami ne postanemo svesni toga da vrednujemo svoj glas onako kako treba da ga vrednujemo. Majo, kako se vama čini to nepoverenje u birački spisak? Da li bi moglo da utiče? Da, izvinjam se. Moglo bi da svakako utiče i mislim da je veliki problem to što... A čiji će birači da se uzdrže od izlaska na birač? Pa mislim, uglavnom, oni koji jesu protiv vlasti. Znači, tako da je pitanje stvarno ono što mi moramo i što je, ja mislim, i zadatak i civilnog društva i možda i pre ili na istom nivou kao i opozicije, jeste da građane uvere u važnost participacije tokom izbora, o važnost izlaska na izbor. Zato što jedna je stvar da smo mi razočarani, naravno smo razočarani, birački spisak je jedna stvar, kad zagrete u bilo koju oblast, dosta tu ima različitih problema. Znači, birački spisak je jedna stvar, ono što treba građani da shvate da je važnost izlaska na izbora, taj glas vredi mnogo više baš zato što birački spisak nije okej, a ne suprotno. Mi ne možemo da očekujemo, znači, alternativa i bojkot o kojoj opoziciji priča, ja se plašim, nadam se da neće otići na tu stranu, ali taj bojkot, ja jedine dve stvari vidim zašto bi bojkot bio opcija. Jedna stvar je to da postoji vera da će ova vlast u nekom narednom periodu da obezbedi izborne uslove, što stvarno mislim da smo već ono zadnjih 10 godina dokazano da ne ide ka tome, da suštinski menja izborne uslove, a druga stvar je poverenje u međunarodnu zajednicu da će oni da nam pomognu ukoliko ovde postoji politička kriza, da oni pritisnu više vlast. Međunarodna zajednica je protiv bojkota bilo kakvog? Međunarodna zajednica je protiv bojkota, ne mislim iz te perspektive, nego mislim iz perspektive da jednostavno ukoliko mi nemamo građane koji izlaze na izbore, ukoliko nemamo opoziciju koja ovde jaka i bije borbu svakodnevnu i izlazi na izbore, mi ne možemo da očekujemo bilo koga spolja. Mi nikada možemo da neko sredi našu društveno-političku situaciju. Tako da mislim da je samo do nas, samo do građana, samo do stalne borbe i civilnog društva i opozicije da ukazuju na probleme izbornog procesa, naravno, ali ne da odustaju od borbe u takvom izbornom procesu. Jer mi moramo, nijedna autoritarna vlast nije pala tako što je sredila izborne uslove, pa je onda pala. Ne znam da li se slažete sa tim, malo su bile zbunjujuće poruke koje su građani čuli prethodnih dana. Pa smo čuli iz inicijative Proglas da kažu ne možemo pozvati građane da izađu na izbore koji su ovakvi, ali ih pozivamo u borbu za bolje izborne uslove. Bilo je dosta poruka koje su više upućivali na to da treba da se dogodi bojkot, a ne izlazak na izbore. Sada ipak se lomi, jel tako, nekako poruke stižu da bi trebalo izaći na izbore i sad da li su građani prilično zbunjeni tim porukama?
Pa ja mislim da su zbunjeni, ali s druge strane postoji ta dinamika. Znači, ovo nije laka odluka. Ja mislim da niko nema pro i kontra i da kaže ovo je jedino rešenje i tako treba raditi. Tako da mislim da je dobro da građani vide da postoji ta dinamika, da postoji rasprava. Znači, čini mi se u ranijim izbornim procesima se uvek pitalo šta misli opozicija, šta radi opozicija, šta rade ovi akteri, šta radi... Sad se vidi stvarno u javnosti da postoji dinamika, da postoji rasprava oko toga, da niko nije za jednu ili za drugu stvar bez ikakvih uslova, bez ikakvih razmišljanja i čini mi se da to šalje poruku da jednostavno koja god odluka bude bila, da onda na toj odluci treba temeljiti narednih meseci i nešto dana. Jovane, zakon o lokalnoj samoupravi će biti, tako je, ekspresno promenjen. Zakon o lokalnim izborima. Pardon, o lokalnoj izborima, da. Će biti ekspresno promenjen sada da bi bili omogućeni zajednički izbori, iako je bilo dosta reči o tome da je to nedemokratska procedura, da bi to bio presedan, evo ipak će to biti učinjeno. I sad, to će omogućiti da izbori budu održani. A mi pričamo o tome da treba da se dogodi jedan proces u kojem će biti omogućeni fair, demokratski izbori u nekom narednom periodu. Postoji predlog opozicije o promenama brojnih zakona, je li tako, koji bi trebalo da dovedu do takve situacije. Šta mi možemo da očekujemo u narednom periodu? Jer kad budu ti izbori održani i završeni, mislite li da će taj proces izmena biti nastavljen i kako da se to dogodi i da se na tome istraje, pa da se dođe u nekom sledećem izbornom ciklusu do toga što je cilj? Ja mislim da je ovo put što se dešava u prethodnih par nedelja. Rekao bih da i oko ovih zbunjujućih poruka i ovoga što ste pominjali, svakako da postoji, imajući u vidu različite izvore iz kojih dolaze informacije, poruke i sve ostalo. Ali mislim da je opozicija generalno dobro odradila ovaj period u prethodnih nekoliko nedelja, jer ako se setimo tog perioda, opozicija je izlazila sa konkretnim predlozima. Pa kada je Ana Brnabić rekla ne možemo da odložimo izbore na jesen jer bi to bilo neustavno jer je 4 godine mandata, to bi prešlo taj period, opozicija je izašla sa predlogom da se ustavni zakon donese koji bi tako nešto omogućio. Pa smo imali ovo vezano za objedinjavanje izbora, pa je rekla ne mogu ja da skraćujem mandat, pa je onda obrazloženo kako su mnogo puta u prethodnom periodu zaista skraćivali mandat svima, a i ta priča sama po sebi da Vučić ne može nekome da skrati mandat, ovako dosta deluje, rekao bih, neuverljivo i prosto niko ko prati jole političku situaciju ne veruje to. Tako da ja mislim da je ovo rešenje i ovaj kompromis koji je vlast napravila iznuđen argumentovanim, konkretnim i pravno potkovanim predlozima koje je opozicija iznela. Dakle, ovo sve ima utemeljenje u pozitivnim propisima i na kraju vidite, na kraju će se desiti to da će oni menjati zakon, kao što su mogli da donesu i ustavni zakon, ali na stranu to, hajde, neki kompromis je napravljen. I ja mislim da bismo na nekim narednim izborima imali još za nijansu poboljšane uslove, treba nastaviti sa tim pritiskom, treba nastaviti sa konkretnim predlozima i međunarodni faktor mora biti uključen na nivou nekog posmatrača i onoga ko prati taj proces gde opozicija zaista jeste konstruktivna, da ne može sutra da kaže tek onako, evo vi ste imali izbore, niste izašli, izgubili ste, što se bunite. Dakle, neće nama, kao što sam rekao malo pre i insistiram na tome, neće nama međunarodna zajednica promeniti vlast, ali neće imati argumente da podržava dalje nelegitimnu vlast u ovoj zemlji, nego će morati, i već čini mi se da to radi, shvatiti opoziciju kao konstruktivnog partnera i mnogo ozbiljnije nego što je to bilo recimo do pre 2 godine. Raša Nedeljkov iz CRTE je rekao da u analizi biračkog spiska treba tužilaštvo da pokrene neki proces. I sad nekako se često vodi priča i razgovori se vode o republičkoj javnoj tužiteljki Zagorki Dolovac, kažu žena koje nema, nevidljiva osoba, zapravo javnosti nevidljiva zato što ne postupa u situacijama kada bi se to od nje očekivalo, pa da pogledamo najnoviju situaciju koju u stvari je pokušala da izbegne pitanja novinara, kolega sa Insider TV-a. Evo, bio je potreban ljudski štit. Ambasadori Amerike i Evropske unije su bili tu da zatražila zaštitu od novinara, je li tako, od njih. Sad, Jovane, kako vi to komentarišete? Pa, ovo je sjajan metaforički prikaz kako funkcioniše
kakva je situacija u Srbiji, kakva su očekivanja nosilaca vlasti na bilo kom nivou od međunarodnih partnera. Zagorka Dolovac je zaista paradigma toga kako institucije u ovoj zemlji funkcionišu, odnosno kako ne funkcionišu. I ovo njeno pojavljivanje i ovo bežanje od novinara i od javnosti, ja zaista doživljavam samo kao nastavak njenog hroničnog problema, dakle nerađenja ničega, izbjegavanja pitanja, izbjegavanja rađenja svog posla uopšte. Dakle, tužilaštvo ništa nije uradilo od prethodnih izbora, dakle od 17. decembra, pored brojnih dokumenata u širem smislu, videomaterijala, pisanih dokaza i svega ostalo. Ja ne znam da je bilo ko procesuiran zbog izbornih manipulacija. Ona kao vrhovna tužiteljka ima pravo da bilo kom tužilaštvu u zemlji naloži da preduzme određene aktivnosti, da radi svoj posao na razotkrivanju ovakvih dela i svega ovoga. Dakle, ništa nije urađeno od 17. decembra i bojim se da upravo taj izostanak principa odgovornosti ohrabruje i ljude u policijskim upravama i ljude u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, čija je saradnja bila neophodna da bi se ova krivična dela vršila. Ohrabruje ih da nastave da rade to što su radili i nove ljude da učestvuju u tome, jer princip odgovornosti izostaje. A ona na ovaj način izbegava i nezgodna pitanja, a kamoli neku drugu odgovornost. Majo, je li moguće napraviti te reforme u izbornim uslovima u ovakvoj situaciji? Pa, ja mislim da ne možemo očekivati da će doći do reforme koje su suštinske i koje su validne i koje će dozvoliti stvarno oslikavanje prave izborne volje. Znači, mi moramo da imamo izbornu volju mnogo veću od onoga što je pobjeda na izborama da bi se pobedilo. Ja mislim da to jeste pitanje za građane i čini mi se da ovaj, niste pustili sada onaj zadnji deo kada u stvari ambasador Hill i preuzima ulogu ljudskog štita pa kaže ovo je privatan razgovor. Znači, mi tačno vidimo da je na građanima Srbije da li će uspeti da se izbore i ja se potpuno slažem sa kolegom kad kaže da je pitanje samo da otežamo međunarodnoj zajednici da, jel te, bude ljudski štit ovoj vlasti i tim nepostojanju tih reformi. Jer mi znamo i kroz proces evropskih integracija i naročito kroz program 23-24 ili sa te osnovne bazična prava da mi u stvari imamo štikliranje od strane vlasti, imamo prihvatanje od strane Evropske unije da su to sad neki put ka reformama. Tako da nam je, čini mi se, samo na nama, na unutrašnjim akterima koji žele ovu zemlju dobru za svoje građane, jeste to da se mi zajedno udružimo i da, jel te, poboljšamo uslove našim snagama. Hvala vam na ovom razgovoru. Mi ćemo svakako pratiti ovaj proces narednih nedelja. Nastavljamo program. Večeras od 20 časova na N1 imat ćete priliku da pogledate dokumentarni film Proglasa, sistemska prevara o nepravilnostima koje su obeležile izbore 17. decembra. A potom od 20.30 debatnu emisiju o učešću opozicije na predstojećim izborima 2. juna u kojoj učestvuju predstavnici stranaka i inicijatori Proglasa. Posle kratke pauze u Danu uživo vidjet ćete kako su građanski aktivisti u Novom Sadu svečano otvorili kupališnu sezonu na suvom. O tome će nas izvestiti naša Sanja Kosović. Ostanite uz Dan uživo. Izrael je tokom noći izveo napad na Iran targetirajući vojni aerodrom u gradu Isfahanu. Iranski mediji izvestili su o eksplozijama, a iranski zvaničnici tvrde da su eksplozije bile rezultat rada protivvazdušnih sistema koji su oborili tri drona iznad grada. Iranski zvaničnici poručuju da dronovi nisu naneli nikakvu štetu. Više državnih novinskih agencija izvestilo je da su lokacije povezane sa iranskim nuklearnim programom potpuno bezbedne. To je potvrdila i Međunarodna agencija za atomsku energiju. Izraelska vojska nije zvanično potvrdila ovaj napad i dok u Iranu umanjuju značaj napada, u Izraelu građani kažu da je njihova država morala da reaguje posle masovnog napada dronovima iz Irana pre 7 dana.
O napadu Izraela na Iran, koji preti da gurne region dublje u sukob, razgovaram sa vojnim analitičarem Marinkom Ogorecom, koji nam se javlja iz Karlovca u Hrvatskoj. Dobrodošli u program N1. Bolje vas našao, dobar dan. Svi su strahovali od mogućeg odgovora Izraela, što bi ponovo moglo da znači iranske udare, i to je već spirala koja može da se otme kontroli. Kakav je karakter ovog napada Izraela? Pa očito je bio vrlo suzdržan, najblaže rečeno. Očito ovaj napad je bio znatno blažeg intenziteta, znatno suzdržaniji nego što se vjerojatno moglo očekivati. Ali isto tako i ovaj napad Iranaca na taj prostor mogli bi ga nazvati samo uglavnom demonstrativnim napadom. Naime, o čemu se radi? Cijela ova priča počela je sa napadom Izraela i bombardiranjem Izraela na pojasu Sirije iranskog konzulata, u kojem su stradali ljudi koji su recimo bili od vitalnog interesa za iranske oružane snage. Mi se sad možemo pitati što su iranski generali radili u Siriji u tom kontekstu, ali se isto možemo pitati koja je pravo i koji je potencijal da recimo jedna zemlja napadne, bombardira veleposlanstvo ili konzulat neke suverene zemlje na teritoriju neke treće zemlje. Ali dobro, pustimo sada to. To je bio povod. Nakon toga je uslijedio odgovor iranske strane koji se svakako na neki način očekivao samo zbog toga što Iran sebe smatra određenom regionalnom silom, zemljom koja je suverena, koja ima pravo zaštititi svoje interese na sve moguće načine, uključujući i silu. Taj napad koji su Iranci usmjerili prema izraelskom prostoru bio je stvarno vrlo, najblaže rečeno, demonstrativan. O čemu se radi? Ako vi pošaljete dronove koji satima putuju do protivničke strane, razumljivo, i to veliki broj tih dronova, razumljivo da će ih protivnička strana vidjeti, na vrijeme se pripremiti i iskoristiti sustave da ih se sruši u što je moguće većem broju, što se na kraju krajeva i dogodilo. Da li to znači da je eskalacija ovog sukoba gotovo nemoguća i da je neće biti? A joj, to ne znači. To nikako ne znači. Naime, kad god se igramo sa vatrom, uvijek se možemo opeći. Tako i u ovom slučaju, previše je toga u ulogu, previše je toga u igri, da su stvari su vrlo ozbiljne. I u tom kontekstu, bez obzira što je i Izrael sada uzvratio razmjerno pristojno, ajde da se tako izrazim, razmjerno pristojno, eskalacije su uvijek moguće u takvim situacijama. Najbolje bi bilo da je sada ovo gotova priča. Drugim rječima, dogodio se napad izraelskih snaga na konzulat Irana u Siriji, nakon toga uslijedio je iranski odgovor, sada je uslijedio izraelski odgovor i mislim da bi to bilo jako dobro ako bi se to završilo. A kome bi odgovarala eskalacija sukoba? Eskalacija bi svakako odgovarala vjerojatno izraelskom premijeru Netanjahu. Naime, po svemu sudeći, taj čovjek bi morao danas, sutra, kad situacija do toga dođe, morat će položiti račune za sve što je do sada radio i sve ono što mu se stavlja na neki način na račun. Mislim da to polaganje računa neće biti nimalo ugodno za njega i ovakve situacije za njega su dosta dobra opcija. Hvala vam na ovom uključenju u Dan uživo. Hvala vam na pozivu. Vraćamo se domaćim temama. Građanski pokret Bravo pokreće inicijativu da se posle 20 godina završi bazen na novom naselju u Novom Sadu. Oni su početkom nedelje obišli lokaciju gde je planirano da bude bazen, pa su svečano otvorili kupališnu sezonu za 2024. godinu na suvom. Našu Sanju Kosović pitamo koje je Novosađane preveo žedne preko vode.
Novosađanima je još 2005. godine obećan bazen na novom naselju. Od tada se menjala vlast, pa i kompanija koja u tom periodu zakupila ovaj prostor je propala, a ugovorne obaveze nisu nikada ni ispunjene, tako barem kažu aktivisti iz pokreta Bravo. Ja ovoj temi danas pričam sa Dragonom Movrin. Dobar dan i hvala što govorite za N1 televiziju. Dobar dan. Eto, za početak da vas pitam, dakle, šta ste vi hteli da postignete sa otvaranjem ove kupališne sezone na suvom? Pa kao što ste videli, te nedelje je bila jako visoka temperatura, 30 stepeni u aprilu mesecu, te smo mi odlučili da na šaljiv i sarkastičan način pokažemo kako se ova parcela već skoro 20 godina nije privela svojoj nameni i kako građani novog naselja nemaju bazen koji žele da imaju. Isto tako, prošle godine smo radili anketu baš na novom naselju, gde se od 80% ispitivanog mnjenja navelo kao potrebu naselja jeste da ima ovaj bazen. Na novom naselju i u okolini živi oko 60.000 ljudi. Hvala vam. O ovoj temi danas razgovaram sa još jednom aktivistkinjom iz pokreta Bravo, Marijom Prić-Sladić. Dobar dan i hvala vama što govorite za N1 televiziju. Dakle, vi ste u saopštenju naveli da ukoliko ova parcela ne bude bazen u budućem periodu, da će to biti dokaz sa nekim koruptivnim radnjama. Zbog čega i šta je ono što je poznato da vlast želi da uradi sa ovom parcelom? Mi zapravo ne znamo ništa, jer u momentu kada je kompanija Tuš bankrotirala, ona je imala pravo zakupa na ovoj parceli gde je trebalo da bude izgrađen bazen i onda se samo odjednom u katastru pojavili novi vlasnici koji su vlasnici, znači imaju pravo vlasništva, što je potpuno druga struktura vlasništva i što nama kao građanima apsolutno ne garantuje nikakav bazen, jer oni kao vlasnici imaju pravo da rade nešto sasvim drugo. Bivši gradonačelnik se oglasio i rekao da ne može da natera privatne investitore da rade nešto gde nemaju profita i na kraju krajeva nije nam ostavio mogućnost nikakvu da se nadamo da će ovde biti izgrađen bazen. Hvala vam mnogo što ste govorili za N1 televiziju. Razgovarala sam sa aktivistkinjama pokreta Bravo o bazenu koji je još 2005. godine obećan na novom naselju, ali eto, kao što možemo da vidimo, ovde nije bazen, već beton. Uživo iz Novog Sada, Sanja Kosović. Roditelji đaka osnovne škole, Oslobodioci Beograda, svojim dopisom od 15. aprila podsjetili su Ministarstvo prosvete na zahteve koje su im po pitanju najavljene rekonstrukcije školske zgrade uputili još krajem februara, a na koje nisu dobili odgovore. Ministarstvo prosvete je ostavljen rok od 7 dana da se oglasi po pitanju zahteva koje su im roditelji uputili. Naš reporter Veljko Pajović razgovaraće sa predstavnikom Saveta roditelja osnovne škole Oslobodioci Beograda. Veljko, šta kažu roditelji? Ne samo predstavnik Saveta roditelja, nego i školskog odbora. Jelena Miljković je upravo ovde pored mene i pre nekoliko trenutaka se upravo i zatvorena vrata ove škole. Jelena, očekuje li ti odgovor koji treba da stigne iz Ministarstva prosvete? Dobar dan, hvala vam što ste pristali da nas ponovo intervjuišete. Mi smo 21.3. imali Savet roditelja na kojem su prisustvovali glavna sekretarka obrazovanja, znači gospođa Aleksandra Čamagić i načelnik školskog odbora Dragan Filipović. Trebali smo da dobijemo odgovor 8.4. To je izostalo. Na ponovni savet roditelja je održan 10.4. gde smo dobili informaciju baš upravo tog dana gde je u usmenom razgovoru direktorka od gospođe Aleksandre Čamagić dobila da bi naša deca trebalo da se izmeste, tačnije da dobijemo dvosmenski rad u osnovnoj školi Braća Baruh za učenike od 5. do 8. razreda. Takođe, za učenike od 3. i 4. razreda u osnovnoj školi isto dvosmenski rad 1300 kaplara. To su sve nezvanične informacije. Mi nikakvu zvaničnu informaciju nismo dobili od državnih institucija. Uputili smo 16.4. zvanične dopise, tačnije urgencije, i Ministarstvu prosvete. Uputili smo načelniku školske uprave, uputili smo Ministarstvu za zaštitu dečijih prava i školi. Jedini odgovor do sad smo dobili pisanim putem od škole, da smo mi sve informacije dobili na savetu roditelja, tačnije dobili smo ih usmeno. Tako da mi ništa još uvek nismo dobili, apsolutno nikakvu zvaničnu informaciju.
Evo, polako morat ćemo i da zaključimo ovaj razgovor. Potpuno je, dakle, izvesno da bi rekonstrukcija ove školske zgrade, odnosno osnovne škole Slobodljivci Beograda, trebalo da usledi na kraju školske godine. Za sada nema zvaničnih informacija. Čekate odgovor ministarstva. Kažite nam u najkraćem šta ćete sad u međuvremenu još preduzeti vi kao roditelji. Mi želimo samo da znamo gde će naša deca ići u školu od 1. septembra. Želimo ovim putem da skrenemo pažnju, znači državnih institucija, da nam odgovore i da nam pomognu da rešimo naš problem. Znači, izbegavali smo do sada ovaj problem, politizujemo. Ukoliko nam ne budu odgovarali zvanično na naše zahteve, znači na naše molbe koje su njima upućene, znači mi ćemo preduzeti dalje korake. Mislim da ćemo ići u konkretno u obustavu nastave. Hvala vam na razgovoru. Čuli smo Jelenu Miljković, ona je član Saveta roditelja i školskog odbora. Ovaj posljednji dopis koji su uputili ministarstvu usledio je 16. ovog meseca, 7 dana je rok, to znači 23. bi možda mogli i da očekujemo odgovor iz ministarstva prosvete i verujem da će neko iz ministarstva prosvete zaista i reagovati. Bio je ovo naš Veljko Pajović. Stigli smo do scene u Danu uživo, nova predstava na repertoaru Jugoslovenskog dramskog pozorišta reditelja Borisa Lješevića Mihajl Kolhas. Publiku podsjeća na dilemu koja je izložena u svakodnevnom životu. Kako živjeti u društvu u kojem su moćni, bogati i bahati, o zakon ili nepravdu? A prvo pitanje za našu gošću, glumicu Milenu Vasić, glasi da li u takvom društvu postoji šansa za totalni obrt? Dobar dan. Dobrodošli. Hvala. Evo to pitanje što se kaže od milion dolara. Da, da. Može li se u društvu koje se srodilo sa nepravdom dogoditi totalni obrat? Pa, znate šta, može, ali mogu slobodno kažem i nažalost može, zato što u mom kvizu totalni obrat ide i na plus i na minus. Znači, povećavamo ulog za 10% i na jednu i na drugu stranu. Tako da sve zavisi kakve korake pravimo. Naša predstava upravo govori o tom jednom trenutku, kako je Krleža volio da govori za pripovetku Heine von Kleista, da je to zapravo jedan socijalni instinkt, da je došao poslednji trenutak da se nešto promeni. Pripovetka je pisana u 19. veku, a govori o seljačkoj buni 16. veka, a mi je igramo danas. I sad, da li nam u pokušaju da izgradimo tako neko društvo koje će biti pravednije, šta nam je najpotrebnije u stvari? Da li nam više? Najpotrebnije mi je osjećaj odgovornosti, koje mi apsolutno nemamo. Ni u jednom segmentu društva odgovornost ne postoji, sem za umetnike, ako mogu to da kažem. Znate, mi ako dobijemo lošu kritiku, mi ćemo snositi odgovornost. Publike će biti manje, loš glumac neće dobiti sljedeću priliku. Ne možete da se krijete ni za koga. Ne možemo da se krijemo, na sceni se sve vidi. A nekako na svim drugim scenama našeg socijalnog i političkog diskursa odgovornost ne postoji. I mislim da je to onda glavni razlog davanja amnestije ljudima koji su napravili ozbiljne greške. Mi onda tako idemo iz nove greške u novu, ne znam čemu učimo i našu decu i nas same. Ne mislim da, ne govorim prioritetno da svaka greška treba da bude za osudu. Ne. Naša predstava i govori o oprostu. Ja igram ženski lik, suprugu Mihajla Kolhasa, koja nažalost umire u toj borbi da pokuša da mu pomogne. Ali se onda moj ženski lik nastavlja kroz druga dva lika, opatica i proročica, da tako kažem. Znači, sve ono što negde žene aktivno rade, mole se za dobro. Hoću da kažem, moj lik stalno ponavlja tu rečenicu oprosti. Oprosti onima, svim onima koji su ti naneli zlo. Oprosti onima koji te mrze. Mi smo čudno društvo. Manjka odgovornosti, a ne manjka kritike i, kako da kažem, nekog kinjenja za nešto što možda i nije... Netolerancije. Da, netolerancije. Netrpeljivosti. Netrpeljivosti. Da. Tako da, kad bi imali odgovornost, onda bi imali nekako i osjećaj za empatiju i solidarnost, ali sve kroz neki oprost. U redu je, svi ljudi greše. Grešimo svi.
hajde da vidimo kako da ne grešimo dalje. Mm-hmm. Hajde da nekako to pitanje postavimo sebi. Jer pobuna je potrebna, naravno, borba za pravdu, vidjet ćete u ovoj predstavi. Mi smo se šalili, dobili smo bendževe od naše dramaturškinje iz pozorišta. Bunim se, dakle, postojim. Mm-hmm. Ali kako u toj pobuni da i mi sami ne zgrešimo i kako da mi u toj borbi također nekoga ne povredimo? I Zoran Cvijanović, koji igra u predstavi na tekstu, ima fenomenalnu rečenicu napisanu, kaže, ne muti vodu da bi bila dublja. A ovde nam je nekako to postala navika, samo da zakomplikujemo stvari i da, kažem, prebacimo odgovornost mm-hmm. na nekog drugog ili da nikada ne damo odgovor ko je kriv. Da, postavlja se ovo, to filozofsko pitanje, u takvom društvu kojim se bavi predstava, ako su pobednici oni bogati, moćni, bahati, da li su svi ostali gubitnici? Ne, naprotiv. Danas u Srbiji, meni su pitali ko je pobednik, danas je u Srbiji pobednik manjina. I svako ko se osjeća manjinom u bilo kom segmentu, ne samo političkom, nego nekom u mišljenju, ja sam sretna što sam nekako manjina u nekim stavovima. Zato što mi dok se ne oslobodimo također tog mišljenja većine, pa kako većina kaže, pa ne, hajde da pomognemo manjini. Hajde da čujemo šta manjina ima da kaže. Da, stvari da čujemo šta manjina ima da kaže i onda da razgovaramo. I da razgovaramo, pa razgovor, i da vidimo da, kroz razgovor. A ne da mi amnestiramo svaku odluku, pa tako većina kaže. Pa ne, ali negde postoji problem zašto je manjina u problemu. Uh-huh. To znači da smo praktično svi gubitnici u takvoj situaciji. Absolutno. Gde nema razgovora, da nema dijaloga, odnosno da nema sluha za neko drugačije mišljenje. Da, apsolutno. I gubitnici smo u tome kad ne znamo da oprostimo i kada nekako tražimo stalno znate, opravdanje kod drugoga za sobstvene greške. Proces je bio težak, moram priznati, jer je komad je brz, pripovetka je fenomenalna brza, ali komad naš Fedor Šilije, dramaturg, je još nekako brža i agresivno je, mnogo je, znate, agresivno, mnogo su teške teme, mnogo je nepravde i nekako su i probe bile teške i bilo je dosta vike, moram da kažem, ali ja sam nekako onda u jednom trenutku rekla, zamislite vi kada govorite strani jezik, pa vam se neko na stranom jeziku obraća u nekom višem tonu, vi ga ne razumete što on hoće da kaže i automatski ne vređa vas, jel tako? Nama to fali u dijalogu, da ne shvatamo sve lično. I kada neko pogreši, nije to lično protiv vas. I kad ste vi pogrešili, nismo protiv nekoga, nego za dobrobit svih. Da. A nekako se jedno nerazumevanje pojavilo. Nama nedostaje dijalog, a ne to što ste vi rekli. Dijalog je to nešto u dijalogu, odnosno da čujemo, do njega. Da čujemo drugog. Ne samo da kažemo, nego i da čujemo. Dobro. Znači, predstava sa svim lepo uspostavlja vezu sa našim svakodnevnim životom. Korespondira jako. Ima, da. I imaće dobru poruku. Tu ćemo se verovatno svi negdje pronaći u nekoj situaciji. Uskoro će biti da pređemo na druge teme koje okupiraju javnost. Biće obeležena prva godišnjica tragedije osnovne škole Vladislav Ribnjak. Vi ste bili aktivni u toj priči kao roditelj. I sa kakvim osjećajem dočekujete tu tragičnu godišnjicu? Grozan mi osjećaj, ne dočekujem je nikako. Mislim da je to tema za multidisciplinarni tim koji sprema godišnjicu. To je tim ljudi koji jako vredno radi svih ovih meseci. Naravno da bi sve to bilo mnogo brže i da bi mnoge stvari se brže i dešavali. Mnogo bi se više stvari moglo desiti da je odluka o memorializaciji, odnosno u memorialnom centru, ranije donešena. 10 meseci smo je čekali, ne znamo iz kog razloga, ali dobro, važno je da ona sada donešena i da je to jasno kako je i tako je. U međuvremenu, tako da kažem, nije pitanje za mene, postoje ljudi koji se time bave i sve će biti objavljeno, a u međuvremenu dešava se jedna lepa tribina, to bih voljela da najavim, 23. samo da ne pobrkam, pošto sam umorna sa datumima, to je utorak, 23. aprila od 18 časova, Nezavisno društvo novinara Vojvodine u Novom Sadu, to je Sutjeska 2, ulaz od strane suda, i društvo Koraci, pravi jednu lepu tribinu koja se zove Škola za sve nas. Učestvuje Milanka Negić, Ninela Radičević, Aleksandar Baucal, Slobodan Cvejić, Branislav Kostić, Marko Oljača kao organizator, i to je tribina gde mi treba da razgovaramo i čujemo šta nismo naučili
i svega onoga što se dogodilo 3. maja. A mnogo toga nismo naučili, mnogo toga i dalje se dešava i to je tribina koja će biti prvi put, a planirano je da se dešava u svim gradovima, da poziva roditelje, učesnike, svi koji žele da se aktiviraju i da razgovaramo na temu šta se dešava u školama, šta se dešava sa decom, sa roditeljima i gde je trauma, u kom pravcu ide trauma koja nas je sve pogodila. Ministarstvo prosvete je odlučilo da od 7. do 10. maja bude posvećen i dan sećanja na tragediju, to je nedelje sećanja, kada prođu praznici. Kako to komentarišete? Pozdravljam. Naravno da pozdravljam. Pretpostavljam da je taj 3. maj kao takav zbog ove godine praznika koji su, mislim, s Velikog petka i Uskrsa, Vaskrsa, pardon, da kažem, su pomereni posle toga. Da, to je nedelja koja mora da se obeležava svake godine i simbolično je ove godine baš Veliki petak, 3. maj. Jedan težak dan, ali doći će i taj Vaskrs i nadam se da ćemo nekako izaći bolji, ne znam, pametniji, nežniji. To stalno ponavljam. Tome moramo da se nadamo svakako. Da. Hvala vam puno na ovom razgovoru i puno sreće u budućem radu. Hvala ćemo vam. Još hvala. O svemu što radite. Hvala. Na Venecijanskom bijenalu danas je otvoren paviljon Srbije i izložba Exposition Koloniale Aleksandra Denića. Centralnu temu bijenala Stranci svuda zadao je kustos manifestacije Brazilac Adriano Pedrosa, a Denićeva instalacija u Veneciji kritički ukazuje na posljedice konzumerizma, liberalnog kapitalizma i kolonijalne ere. Postavku izložbe čini 8 segmenata koji predstavljaju određene elemente arhitekture gradskih sredina, kao što su hotelska soba, telefonska govornica, javno kupatilo i kafana. Paviljon Srbije otvorila je ministarka kulture, a svečanom otvaranju prisustvovala su i komesarka Srpskog paviljona i direktorka Muzeja grada Beograda Jelena Medaković i brojne zvanice. Opširni izveštaj pogledajte u emisiji Scena koja počinje odmah posle dana uživo. Sve najvažnije vesti u svakom trenutku pronađite na našem portalu n1info.rs. Prijetno veče, ostanite uz N1.